Dance, Sembrati Malo, Skybound, Ludo, Što nije bio klipova u vremenu, čuo nešto prije 2 dana, koliko već, pa ne znam, mislim, jednostavno, škola, kraj godine, treba i otpremi, spokojni, treba ovo, treba ono, i ako vam je prosto rešenje. Znači, ja to vam je, to je odgovor, zašto nije bio klipova, moram sam ići mogu, ono, sad sam nekako začaramo da bude ja. Tako da ljudi, šta sad ja da radim, ja ne mogu da... Ne, bilo mi rupo, ne? Ne, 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 ja, sine, ovaj, smotan. Ulaz dole tamo. Juhu! Razbijem. Ah, fuck! Neeee! Neeee! Uzimaj, jedu, jedu, jedu! Znači, ali problem na serveru ne čuje se kad neko jede. Ovo, sije, ne, ovo ništa. Ovo, znači, ovo je udario film, pritam nisi joj mrtav, pa ovo, crkš. Crkš. Ja sad ovo da uzmem, da uzmem. Ja sad ne potrebno pogleda. Cijelo mi je razumno koje ošto. Jao, ljudi! Niste ljudi, nema nikog. Kako ih ne vidim? Ja ne uvijem. Alo! Šta pa, gdje za njih? Evo ga bre, evo. Kažem, ja odmah sam zatvorio god. Ne znam, imam vremena da ću sad moram u škole radim, ovo je kratak i... Ljudi, šta sam joj tamo kažem? Tamo sam kažem kako ti se upijem, znači ljubavno da se mi bude, bude uspjeti u životu. Na YouTube-u ali da šta ćemo da ne hitimo na presnog stina išta? Što nas viti da taj lek je uspješan na afuran? Daj bre, on se trudi, a vi tako, mislim. Ima tako jedan stvari, možete vi nakupite i jednog hejtera. I to je puno, jer taj jedan hejter znači zna da iritira pravi po 10 kanala samo da dislajkuje. Ljudi, to je to što se tiče ovog.
kratkog klipa Skywars, znači stvarno nemam vremena da snimim, bit će za raspust brena dok nađeću ovo, to je to ljudi, čao!